Pozdrav svima. Pošto me Veronika počastvovala pozivom da učestvujem u ovom programu Challenge za pijenje aloje, ja sam se spremio da to bude danas. Da bi bio lep na slici, ovako fino sam se i obrio jutros, namaždao ovim našim Gentleman Prideom i oprao zube, našom pastom za zube, koja je jako fina, evo sad ću pokazati za one koji još eventualno nisu probali. Da riznem kako je fina. Sad, pošto je izazov da u jednom cugu popijem pola litre aloje, ja ću to sad pre vama i uraditi. Inače pijem sve aloje, ja ne znam da se to vidi, kako kad, neizmenično, ali ovog ću puta piti ovu našu čuvenu frutu. Pošto je originalno pakovanje, da bi se znalo da nije neki smoothie pa prospi, nego prava aloja, otvaram originalno pakovanje. Evo ga. I merit sad da bi se videlo da je pola litre i ujedno ću iskoristiti priliku da popijem i moj dnevni kandio koji ću staviti odmah u aloju. Dakle, odmerim pola litre aloje. Prethodno sam promućkao, ne znam da ste primetili. Evo ga, pola litre, pa čak i malo više. Cardio Health za mlado i zdravo srce. Tako. Iscesimo. To radim svako jutro. To ne popijem od jedan put. Popijem ja u toku dana i do pola litre, ali u više puta po manje. Sad ću zbog potrebe ovog izazova popiti to sve u dahu. Stavljamo mikser, zatvaramo, očekamo. Inače koristim mnogo više proizvoda nego što je ovdje izloženo. Nekad sam bio mladi lep, sad sam samo lep zahvaljujući našim proizvodima. Ja mislim da sam dosta izmuškao. Pola litra aloje sa kardijom. Pa živeli. Dobar dah. Ajde, bilo fino. Gotovo, prasno, kao što vidite, prasna menzura. I sad ja sam moj zadatak izvršio. Da bi igru nastavili, nominujem sledeće. Nominujem Janović Draganu, Branislava Rajića i Blašković Sinišu. Pa vidimo se onda na Facebooku. Ćao!